Ćao svima ljudi, ja sam Lara i dobrodošli u moj novi video. Verovatno primećujete da se mi nalazimo na nekoj drugoj lokaciji koja nije moja soba. Mi se nalazimo trenutno u mom kupatilu, WC-u, u čemu god, ne znam stvarno. Ne sam školovala. Propala sam. Da, inače, pošto ovako sam malo van kadra, moram malo da čučim, ali nema veze, nemam drugo mjesto gdje bih stavila telefon. Mislim, imam kao ovdje, ali ovdje je zatrpano i kao, da. Uglavnom, smarali ste me da snimim svoju noćnu rutinu, a sada je noć i ja ću biti potpuno iskrena sa vama, jer ne volim kada neko snima sponzorisane vide kao moja noćna rutina, ovo ono, ne znam nija šta, ali uglavnom, da, ja ću biti 100% realna sa vama šta ja radim pre nego što idem da spavam. Tako da, da, možemo... Pređemo sada na video. Pre nego što išta započnemo, pošto imam ove šiške koje mi smetaju previše i jako se nerviram što sam ih ošišala, ali dobro, moram da uzmem neki rajf. A pošto jedini rajf koji imam je ovaj sa ušima, koji me jako stež, morat ću njega da nosim. Sad izgledam kao da sam ćelava i kao da mi je čelo kilometarsko, ali nije. Mogu jednostavno da vam pokažem šta ja to radim uveče. Prebacili smo se na drugu lokaciju koja nije stvarno najbolja jer vidite ovu ovdje šipku koja stoji tu, ali nema veze, bitno je da ćete vi vidjeti šta ja radim i vidjet ćete koliko sam ja zapravo ružna i retardirana. I da, pošto ja ne volim da se šminkam za školu, a danas sam bila u školi jer je danas petak, nisam se šminkala tako da nemam šminku koju bih skidala, a ne volim ni za napolje više toliko da se šminkam, smorila me, brate, trošim previše para na šminku, a iskreno ne mislim da sam baš toliko ružna da moram stalno da se šminkam i da me blamne, izađem iz kuće bez šminke, tako da stvarno ne volim da trošim dodatno vreme i pare na šminku i na šminkanje. Mislim, jeste, to stoji, ja volim da se šminkam, ali kada ne moram, onda neću da se šminkam. Pošto će mi smetati ovaj duks jer sam ja nesposobna, moram sada da ga skinem i meni je previše vruće, ja sam i dalje u kratkim rukavima. Ljudi, -6 stepeni je napolju ili koliko već, ali meni je stalno vruće. Dobro, znači, prva stvar koju ja radim jeste da skinem šminku ako imam, ako nemam, samo očistim lice sa... Ne, ovo su tupferi. Uzmem tupfere. Ovo su dva. I uzmem micelarnu vodu, koje skoro pa ni nema, ali idem po svoju, čekajte. Pošto nema micelarne vode, uzela sam micelarni gel koji mi je neko poklonio za rođendan, nikoga da mi je to kupio, hvala. Jer ja potpuno zaboravim ovo i onda ga imam u rezervi kad mi ponestane micelarne vode. I ja to tako otvorim, iako ne znam na koju se stranu otvara. Aha, dobro sam okrenula. I ne znam koliko se ovog gela stavlja, zato što ga nisam puno puta koristila. Uvijek koristim micelarnu vodu. I onda uzem taj tupfer na kome imate... Ah, fuck. To, micelarnu vodu, gel, šta god, i onda ga ovako protrljate. I onda pređete preko vaše face sa time. I ovo je jako čudno. Nemojte bacati tupfere u WC šolju zapušići se. Nemojte da budete kao ja. I sada žao mi je, ali slušat ćete moj vodokotlić kako zuji. By the way, moj vodokotlić se zove Mirko. Oni koji me prate na Instagramu na privatnom će znati za Mirka. I umijete se. Ne, koliko je ovaj video loš zapravo. A, upala mi oči, upala mi oči! Onda kada ste se umili i sve vam je to ušlo u oči i sad vas peku u oči, uzet ćete peškir, obrisati ruke i nećete trljati svoju facu, nego ćete lepo da je utapkate. A, bole me oči sada. Dobro, kada smo to završili, za ove naše divne čibulje na čelu uzet ćemo klindamicin. Ja klindamicin koristim već godinu dana i ovo je stvarno odlično. Ja sam pre godinu dana imala puno čelo bubuljica. U stvari lažem, manje od godinu dana ga koristim. Imala sam minsko polje na čelu i onda mi je drugarica preporučila klindamicin. Ja sam kupila klindamicin i meni je to toliko pomoglo. Ovo nije sponzorisano, mislim ko bi mene sponzorisao sa 4000 suba, ali uglavnom ovo je divno. Ovo imate vjerojatno da kupite u bilo kojoj apoteci, samo što je u drugačijem pakovanju, zavisi kakvo je pakovanje te vaše apoteke. I to jako peče, ako slučajno stavite u oku ili nešto tako. I miriše na alkohol, vjerojatno zato što se pravi od alkohola, vjerojatno. Ne znam, stvarno, ja sam glupa. Ali opet uzimamo tupfer. Izvinim, možda ti trošim jedno 150 tupfera dnevno. I sipate ovo ovako. I to onda izgleda kao da ste stavili alkohol, zato što ovo tehnički jeste alkohol. I počnete da trljate tuda. Ok, zašto to zvuči pogrešno? Zato što meni sve zvuči pogrešno. Počnete to da trljate po vašem licu. Uglavnom po mestima gdje imate bubuljice.
Ali ja sam imala bubuljice i ovde i ovde i više zbog klindamicina nemam, a ove na čelu su mi se smanjile. Mislim, ono, svi me pitate kako nemaš bubuljice, ajde snimi video. Imam ja i dalje bubuljice, ali su se smanjile, tako da nadam se da će vam ovo pomoći, jer klindamicin je najbolja stvar koju možete da koristite, ali ne možete samog da ga koristite jer vam neće klindamicin sam pomoći, nego morate da ga koristite uz nešto drugo. E sad, šta će to drugo biti? To zavisi od vašeg tipa kože, a ja stvarno ne znam koji je moj tip kože. Ja samo uzmem nešto što mi mama i tata kupe. Vidi se koliko brinem o sebi. Da, i pazite da vam klindamicin ne uđe u usta jer ima onako odvratan ukus, a ne možete da ga isperete. Imam iskustva s tim. Onda ćete skontati koliko je zapravo tupfer postao prljav od vaše face, jer vam je faca, ubi Bože, prljava. Pa ćete ga baciti u kantu, a ne u WC šolju kao ja. Onda uzimate ovo nešto, ja ovo koristim uz klindamicin, Bioderma Sebium se zove. E sad, ovo mi traje, bukvalno, ostalo mi je još pola, a koristim ga već godinu dana. Tako da to je odlično i ja nisam vratila ovu micelarnu vodu. I opet uzimamo tupfer. Pokvasite vaše lice vodom. Da, morate da pokvasite svoju facu i onda stavljate ovo. Zašto neće kapne na tufer? I stavljate to na svoju facu. I to će da vam skloni onaj odvratan ukus klindamicina i da vam očisti kožu. Mislim, ne znam koliko ovo funkcioniše kod svakog, ali eto, pitali ste me šta ja lično radim sa svojom kožom, tako da eto, ovo ja radim sa svojom kožom i ovo radim samo u prošle 2-3 nedelje i vide se ogromni, ogromni, ogromni rezultati. A ranije me mrzelo to sve da radim, jedno sam imala bubuljice, ali ono, nema ništa loše kod bubuljica, ljudi. Ne kapiram osobe koje prozivaju druge zbog toga što imaju bubuljice. Kao, bubuljice su sasvim normalne, svi ih imaju u pubertetu i ono, imat ćete ih kad tad. Ako sad sprdate nekog zbog bubuljica, karma će vam sve to vratiti i vi ćete imati 5 puta više bubuljica nego ta osoba koju ste vi zajebavali zbog bubuljica. Ulazi mi sve u oči. I sada opet vaše divno lice obrišete sa peškirom. I onda uzimam kremu koju ste već videli u milionu mojih videa i stavljam je na svoju divnu facu. Kupila sam novu konačno. Jako mi je drago zbog toga jer da. I ovo je jedina krema koju ću ja u životu da koristim za svoje... Dobro, nije palo. Za svoje lice, zato što kao da je mekana krema i nije uopšte masna i onako baš je lagana na koži. A kada stavljate tipa onu Nivea kremu, onu tamnu što je više za ruke, ako to stavite na lice, onako sva će vam lice biti masno i kao da imate nešto na faci. Ne znam da vam objasnim, ali mrzim taj osjećaj i odvratno je i fuj, da. O ne, pala mi je kamera. Pao mi je telefon, tako da stvarno ne mogu da ga nameštam bolje, ono. Dobro, nakon što sam stavila 10 tona ove kreme, koja je najsavršenija krema ikada, uzimam i perem zube. Da, u ovom videu vam neću pokazati kako stavljam masku za lice, ali jednom nedeljno, već evo pola godine koristim ovu jednu i nije se i dalje potrošila. Ne sjećam se koliko košta, ali tipa nije nešto preskupa, 300 i nešto dinara. Stvarno, možete da je priuštite i sve što ja koristim možete da priuštite. Jer ja stvarno ne bih sebi kupovala nešto što košta 200 evra kada mogu da kupim nešto što košta 300 dinara i bolje će mi pomoći nego nešto što košta 200 evra. Jer kao, zašto? Sad ću vam pokažem kako izgleda. Dobro, sad ću vam pokazati sa malo, mogu da skinem. Znači, razmažete masku po faci. Ja obično stavljam na celu facu, ali kad kažem celu, onda mislim celu. Stavim i preko obrva i na kapke i preko usta i na nos i sve svuda stavim. Zato što sam ja retardirana, ali nema veze. Ali sada ću vam jednostavno pokazati sa malim delom. Treba sve vreme ovako da je trljate, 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 trljate. I kad se ona osuši, ne znam od čega je maska, nemam predstavu, ali eto kao, da. Ja je koristim. Jer ja nisam profesionalna u ovome, samo vam pokazujem ono što ja radim. I pošto ja stvarno sad nemam nameru da čekam da se ovo osuši jer sam juče stavljala masku, a stavljam je jednom nedeljno, samo ću da se sad umijem. I sad zbog ove maske, zato što sam se umila, moram opet da stavljam ovu kremu. Onda uzmem, skinem Rajf, fosa mi izgleda ovako kako izgleda i sad će možda mi padne telefon. Dobro je, nije pao. Uzmem četku za kosu koju je otpalo pola ovih zubaca i pročešljam se. Inače ne držim razdeljak na sredini, nego ga držim tipa ovako ovde, malo desno. Ali pošto imam šiške, to neće funkcionisati, izgledam retardirano. Tako da moram da držim razdeljak na sredini. Ali sećam se
treći razred, ja sam bila retardirana. Znači, meni razdeljak bio na sredini, znate, pošto sam imala šiške. I onda sam ja pustila šiške. I onda sam ga pomerala malo u desno. Pa je bio ovde. Pa je bio ovde. Pa je bio ovde. Pa je bio ovde. Uglavnom, kapirate, i na kraju sam držala jebeni razdeljak ovde. I moja kosa je ovako stajala. I ja sam bila kao emo. I sad mi je jasno zašto ja nisam imala prijatelje. I stvarno nemam više šta pametno da vam kažem, tako da to bi bilo to za ovaj video, ljudi. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite, subscribeujte se na moj kanal i uključite ono zvonce pored subscribe dugmeta da bi vam stizalo obaveštenja kad god ja izbacim novi video. A mi se vidimo u narednom videu. Žutiško Simpson, trčim toko kruge Freddy Flintstone. Jerry je na bitu pa mi viču vozi Miško. Ko princ iz Belera rokam Triško. Piše mu nakažene linije stereo freak. Oh, ušim koki kiriki pa ste ko tinki vinki drink. Mo u Dexterima jebem seke debi didi dil. Dom Lenny vidi vici a ja tebi vidim klitoris. Jer ti viri kroz bikini pičko.